Jeste li vi imali problema s Imranom? Kako da nisam? On Amir i Benjamin pravi najviše problema na mom času. Ma ja, znala sam. Znate li vi šta je Imran radio na mom času? Što? Ušao je na moj kompjuter i gledao testove koji sam im trebala dati sljedeći čas. Pa kako je provalio šifru? Ne znam. Jesi li primijetila da on jako inteligentan, samo što to troši na pogrešne stvari? Kaznila bi ja njega. A kako da ga kaznim? Pa pitaj razrednika da mu smanji vladanje. Pa pitala sam ja koliko god hoćeš puta, ali ne pomaži. Razmišljam da mu roditelji zovim ako se još nešto desi. Ovo se neće dobro završiti. Bilo pravo čudo kad bi na nastavcu fizike oprostila ono što smo je ušli u kompjuter. Ma ne bi ona ni rođenom sinu oprostila. Neka kazni kako god hoće, samo da roditelji ne saznaju. To je bitno. Moramo shvatiti kako da se izvučimo. Pričat ću vam pa kasnije o tome, sad idemo na čas. Električni naboj u kretanju proizvodi magnetno polje. Imrane, Amire, koji je vaš problem? Našeć, hajte molim vas, vidite ovog debila. Vidite kakav je lijep puška. Ti još imaš hrabrosti da telefon izvadiš. Našeć, evo, neću še bogati. Evo, sad ću ga ovdje staviti i nikad više. Ma je li bogati? Ti uvijek tako kažeš i opet zabrljaš. Dosta više ludla na mom času, to ti zovem roditelje. Ba, stani, ne znam šta ću, ba. Nije se ovo trebalo desiti. Stani. Ne sekiraj se ti, brate, ništa, skontat ću mi nešto. Ma, hoćeo malo sutra, ba, trebalo smo ranije kontat. E, vidi ovo, nasa fizike se grli s nekim frajerom. Ma kakav on, ba, to je muž. Debil jedan, muž ono. Nije ono muž. Ja je pratim na Instagramu, evo joj muž. Joj muž, ja. Hajde, brzo slikaj dok su tamo, evo, ba, evo. Hajde. A šta će ti ovo? Ništa, pričam ti sutra, sada idemo, hajde. I, jesi šta razmišljao? Vidi, jučer smo je slikali s onim frenom, znaš. Ja, i? Ovako, ostat ću poslije čase. Pokazat ću je slike koje smo slikali. Ako nazvane rote, pokazat ću te slike njenom mužu. Kontaš? Aha, baš ti to smiješ, rat. Hajde se kladimo, hajde se kladimo. Aj se jeći. Evo ja sjeću. Idimo se. Što trebaš, Imran? Nasljednice, molim vas, nemojte zvatrati. Ne, molim vas. Ne mogu ja tebe više trpiti, stvarno. Jel' tako? Jest. E, nastavnice. Jel' tako? Vidite ovu sliku, nastavnice. Budete vam zvali roditelje, pokažit ću ovo vašem mužu. Otkud ti to? Predlažem da dogovorimo. Ja ne pokazujem ovo vašem mužu. Vi mene zovete roditelj. Jel' dogovoreno? Ma naravno da neću, ne skiraj se ti ništa. U redu, prijatno nas. Nećemo se tako igrati. Halo, dobar dan. Halo, ko je to? Ovdje nastavnica fizike. Možete li doći na veliki odmor? Zašto? Da li neki problem s Imranom? Ma nije baš problem, ali možete li doći? Da, naravno. Hvala, doviđenja. I, šta je bilo? Brate, žena kleknula, moli da ne kažem. E, to, brate. No, nek sam ja vala više skinao me te sliđa. E, hajmo sad na veliko. Ok, sad zezam fiščarku. Gdje sam raja? Nemam pojma, ba sam raja. Šta je bilo? Pa, znaš kako sam sve, ta ne mogu ti opisao, bet. Dobro, šta se desilo? Znaš, fiščarku, svijedio sam sve. A nemoj zezat, gdje su bogati? Majke moj. Uj, dobar, bet. Šta ima kod tebe, kakav si ti? Pa dobro. Jel to je ono stara, bogati? Ono stara,
Ja, ona, ne, ta ona ulazi. Vidi, fakat. Oć otić? Ma ne, vidi. Hajde, bola nit. Hajde, odmah. Gdje ste, Imrane? Što me to nastavlja fizike izvala? Nemam pojma, problem. Nemaš pojma? Ne, moli Boga da se bude u redu. Šta? Došla stara, ona mi je stara, vidiš da je došla stara. Šta je rekla? Došla zbog slika, oni valjda je zvala Fiščarka. Šta ja znam? Raja, šta je bilo? Došla stara, sad sam im rekao. Šta? Došla? Dobar dan. Raja, ovo je muž od nastavnice fizike. Lažiš. Ovo će dobro izvesti. Gospodine, mama, dođi. Šta treba, mali? Gospodine, mora to vidjeti. Dobro. Sam spodno. Jaj, šta s tim? Vaša žena, znate nju? Znam, pa to mi je žena. Pa vaša žena i muškarac. Ja, pa to je njen brat, on jučer dolazio po nju. Brat? Da. Šta s tim mislim? Izvinite, ja moram ići stvarno. Šta, prijatno. Šta je bilo? Ajde, popustite me ba više. Dobro, I ti, popustite više. Popust ćemo te, ali šta se desilo? Ma zasro sam ga, baš sam ga zasro. Imran! Nije to što ti ne slušaš na času, nego smo za tvojeg glupog slikanja dobili 200 maraka kazni. Bogam, ti ćeš je platit. Ja ću je platit, predam mene. Nek mu je Allah na pomoć. Ej, kakav si, dobro? Ma nako, brate, stari me šafat ubio Boga oca. Znam, čuo se dva faze, znači šeitana je istirala iz tebe. Brate, rekao mi budem pipnuo telefon, jel neki problem? Nima da me nema, Boga. O, brate. Pa upravo je, šta će nam to na kraj godine? Valjda si došao pameti. E, moja sema, nikad ja doći do pameti neću. Nikad. E, kakav ste sa fizikom, neće ti ni do srednji doći. Daj, Bože, da doći.